Показываем Natural and Smith. Да. Propao sam u drugu prostoriju. Ušao sam u drugu prostoriju, sorry ljudi. Zašto me drebe pod nogama, mačino jebome? Čekajte dok progdam slinu. Oćeš pašteta od Ive Sanadera. Bila je gitara, bila je gitara na trevetu, stočio sam na gitaru, Ovaj sam ojče. Trebali je žica, jer mi imate priliku podlogati. Ustruo da ga za snimanju. Pukla! Ok, jebote, moram se rat.